Pa evo, krenulo je to po školama da se mladi ljudi bave sportom iz više razloga, i zbog bezbednosti, a i bavljenje olimpijskim sportom. Mi to dobro znamo da posle rvanja boks je doneo najviše medalja našoj zemlji olimpijskih. Tako je i zato nosi olimpijska škola boksa. Kao što vidite, mi tu imamo mlade dečake koji su i osvajači odličja na državnom prvenstvu. Antić Ognje, Zlatković Mihajlo, oni su prvaci države. Stipendisti su opštine Pirot. Ja bih posebno pohvalio naše ljude koji vode opštinu, pre svega gradonačelnika Vladana Vasića, magistra Vladana Vasića, koji je prepoznao da mlade treba stipendirati i dati im podstrek da se bave sportom u našem gradu. Još jednom bih se zahvalio i na svoj podršci koju nam pružaju da bismo mogli nesmetano da radimo. U programu stoji da mi danas imamo održavanje konferencije za medije, znači to se održava u svim opštinama koje su izabrane opštine, pa naš klub Pirot je izabran kao klub koji je stvaralac i stvarao je dosta šampiona i sada i nadamo se i u budućnosti. Onda imamo od 12. do 16. aprila, svako od vas može da pozove trenera i boksera koga poželi na stanicama, na vašim stanicama za intervjue. Od 16. do 29. aprila je obilazak svih osnovnih škola i onda imamo 7. do 13. maja organizovanje promotivnih treninga na šetalištima, trgovima, gradova, uz prisustvo medija. Za ovu aktivnost Boks savez Srbije obezbediti majice za sve polaznike Olimpijske škole boksa. Znači, svako ko bude došao na trg da vežba boks, bez obzira na godine, od dečaka do penzionera, dobit će svako majicu sa znakom Olimpijske škole boksa. To je ta jedna promocija. Nadamo se da će posle toga deca se zainteresovati i da vide da boksom mogu i da se bave dečaci mladi od 8, 9, 10 godina. I da nauče ipak nešto da bi sutra bili bezbedni i u školi i na ulici, da sami mogu i u trenutku ako im se treba da mogu sami da se odbrane, da ne čekaju neku drugu pomoć. I veliko okupljanje svih polaznika Olimpijske škole boksa na platovu kod Beogradskog pobednika Kalemegdan uz prisustvo medija Bokserski savez Srbije će obezbediti autobuski prevoz za sve grupe iz unutrašnjosti Srbije.